ovako po Božjoj milosti, čitat ćemo iz knjige proroka Amosa, 7. glava, znači nastavljamo dalje, ovako 7. glava, 1. stih, kaže ovako: ovo mi pokaza Gospod, Gospod, gle, sazdavše skakavce kada počinjevaše nicati otava i gle, bijaše otava po carevoj kosidbi. I kad pojedeše travu zemaljsku, tada rekao: Gospode, Gospode, smiluj se, kako će se podignuti Jakov, jer je mali. Gospod se raskaje, zato neće biti, reče Gospod. Tada mi pokaza Gospod, Gospod, i gle, Gospod, Gospod povika da će suditi ognjem, i ogen proždje veliku bezdanu i proždje dio zemlje. A ja rekao: Gospode, Gospode, prestani, kako će se podignuti Jakov, jer je mali. Gospod se raskaja, zato mi to neće biti, reče Gospod, Gospod. Tada mi pokaza i gle, Gospod stajaše na zidu sazidanu po merilima, i u ruci mu beše merila, i reče mi Gospod: što vidiš, Amose? I rekoh: merila. A Gospod mi reče: evo, ja ću metnuti merila posred naroda svoga Izraela, neću ga više prolazati, jer će se razoriti visine Isakove i svetinje će Izraeljeve opustiti i ustaću na dom Jerovoam smačan. Tada Amasija sveštenik betirski posla Jerovomu caru Izraelju i poručimo: Amos diže burnu na te usred doma Izraeljeva. Zemlja ne može podneti svih reči njegovih. Jer ovako govori Amos: Jerovoam će poginuti od mača, Izraelje će se odvesti iz zemlje svoje u ropstvo. Potom reče Amasija Amosu: vidio će, idi, beži u zemlju Judinu, i onda jedi hleb, i onda prorokuj. A u Vetilju više ne prorokuj, jer je svetinja careva i dom je carski. A Amos odgovori, reče Amasiji: ne bih prorok ni proročki sin, nego bih govedar i brah dudove. A Gospod me uzeo iz stada i reče mi: Gospod, idi, prorokuj narodu mojemu Izraelju. Sada, dakle, čuj reč Gospodnju, ti kažeš: ne prorokuj Izraelju i ne kropi po domu Isakovu. Zato ovako veli Gospod: žena će ti se kurvati u gradu, i sinovi će tvoji i kćeri tvoje pasti od mača, i zemlja će se tvoja razdeliti u žer, i ti ćeš umreti u nečistoj zemlji, i Izrael će se odvesti iz svoje zemlje u ropstvo. Idemo dalje, znači, sa čitanjem i sa tumačenjem reči iz knjige proroka Amosa. Vidimo na početku da Gospod pokazuje šta će se desiti Izraelju, koje stvari će se desiti. I vidimo na jedan način, Amosu je žao. Amosu je žao ono što će doći na Izrael. Amosu je žao zato što će, kaže, kao skakavci da dođu i da će prožeti njegov narod, taj sud koji će doći. Amos zna ko su skakavci. Zna se za koga se govori da su kao skakavci, a to je Sirija, Asirija u to vreme. To je bio nemilosrdan narod, to je bio narod koji gde god bi prošao, ništa ne bi ostalo živo. Toliko je loše, toliko su bili surov narod. Toliko su bili surov narod da ništa ne bi ostavili normalno iza sebe. Zamislite da nešto protutnja kroz baštu, znači, takvi neki skakavci i bube, da ne ostave ništa iza sebe. Mi svi znamo za krompirove zlatice, ali to se može pobrati, je tako? Znamo za te neke bubice koje napadaju, možemo da poprskamo. E, za ovo nije bilo lek. Ovo kad prođe, znači, ovo su mi skakavci, zove se loktusi, kako se kaže na engleskom? Loktusi. Loktusi. Znači, to je posebna vrsta skakavce koji idu u roju. I to je veliki roj. I gde god prođu, sve uništeno, sve pojedu. Znači, ništa ne ostaje, ne može da se popravi situacija posle njih. Mi to nemamo ovde, hvala Bogu. Imamo razne neke gubice, napasti i tako, to imamo i bidne vaši. A to je ništa. Ali apsolutno je ništa za ono šta ovi skakavci, ovo nisu obični skakavci, ovo su posebni skakavci koji idu u jatu. Znači, kao jatu, kao ptice idu. I oni prođu i obršte sve i nemilosrdni su. I tako su se zvali Asirci, taj narod.
Osim toga, Asirci su bili narod u kojem su se i uzdali Izrael i čak i Juda u neko vreme. Jer o tome piše prorok Isaija i još neki proroci. I ovde prorok moli, nemoj Gospode, nemoj tako, nemoj dozvoliti. To je kaže Gospod, se opet raskaja, neće biti tako, neće biti baš tako kako Bog odredio da bude, kako bi trebala kazna da bude, razumete? Mnogo puta Bog je rekao, uništit ću to i to kod svog naroda. Rekao je Mojsiju, daj da uništim ceo narod i od tebe ću podignuti drugi narod. I Mojsije se molio, nemoj Gospode, nemoj zbog drugih naroda, da ne kažu, mislim, nije da on ubedio Gospoda da Gospod to nije, nego Gospod je takav jednostavno. On ne može nemilosrdno da uništi svoje stvorenje. Jer je narod Boži, to jest čoveka. Ljudi ne razumije da je čovjek narod Boži. Svaki čovjek je narod Boži. Trebao da bude. Ali nije, nažalost. Svaki čovjek je napravljen na sliku Boga, je li tako? Ali čovjek neće. Čovjek neće da ima gospodara. Čovjek hoće da bude sam svoj gospodar. Čovjek hoće da bude sam svoj Bog. I čovjek može toliko da iznervira Boga da koliko hoće ga uništi. Mislim, po pravdi svoje trebalo bi da ga uništi. I trebalo bi. I nema tu razgovora, nema tu debate. A Bog opet nađe razloga da ne uništi. Zato što osim svoje pravde ima i svoju ljubav. A to je onaj balans pravde i ljubavi što ljudi mešaju i ljudi preteruju. Ili su više u pravdi i idu u neku, ili su više u ljubav Božju. A ne razumiju Boži karakter. A ovo je Boži karakter da hoće da oprosti, da se smiluje. I to sad čitamo ovdje. Kaže, Gospod se raskaje, zato neće biti, reče Gospod. Jer znate da kad se molimo za nekog, da mi možemo spasiti dušu jednog čovjeka. Ne znamo zato što smo mi neki posebni ljudi, ali Bog želi to od nas. Znate kad se molimo za čak i nekog neprijatelja, kaže da će Bog živo ugrevlje staviti na njegovu glavu, jel tako? A zašto to radi? Pa ne da bi ga osudio s tim ugljenjem, samo da bi ga spasio. Bog uvijek radi sve da spasi čovjeka. Ali čovjek to neće da prihvati. I nažalost mnogi će završiti u paklu. Nažalost mnogi. U petom stiku opet, kada u četvrtom kaže, tada mi pokaza Gospod i gle Gospod, Gospod povika da će suditi ognjem i ogen proždire veliku bezdan i proždira će dio zemlje. Ja rekao, Gospode, Gospode, prestani, kako ćeš podignuti Jakov jer je mali, kako će se podignuti zemlja posle ovoga, ako to uradiš, Gospode, ako to dozvoliš, Gospode. I kaže, Gospod se raskaje, neće ni to biti, kaže. Mnoge stvari što su trebalo da se dese u istoriji čovečanstva nisu se desili samo zbog toga što se Gospod raskajao. Zbog mnogih stvari smo vi i ja danas živi samo zato što se Gospod raskajao. Zbog mnogih stvari ja danas stojim pred vama i govorim ovo zato što se Gospod raskajao i nije to da mu uništi. Jer ja kao i vi zaslužujemo smrt. Koliko god da sam ja grešan, koliko god da je neko drugi grešan, mi smo svi grešni. I svi smo iskrenuli s puta Božije. To kaže reč Božija. A samo da što je Bogu bilo žao i što se ono raskrio, mi smo danas živi. Mi to ne shvatamo dovoljno. Ili ne razumemo dovoljno. I o tome se govori. I zato je Amos toliko jak. I njegova reč je reč, to je reč Božja. A jaka je puno ljubavi, zbog toga je jaka. Osim što je jaka što se tiče pravde i onog što zaslužuje čovjek i narod koji je Božji, tako koji se naziva Božji, ona je puna milošću i ljubavi. I znate što se dešava? Ima onih ljudi,
koji povrh svega ovoga, da ima i ljubavi i pravde Božje, znači ima pravde Božje, pravda Božja kaže da mi treba da umremo. Zbog naših greha, je tako. Plaća za greh je šta? Je život, smrt je. A šta kaže drugi deo stiha? A život večni u kome? Dar Božji. U Hristu. I to je dar Božji, kaže. I Bog hoće svakom čovjeku da da svoj dar, a to je život. Ali ima ljudi koji neće to da prihvate. I koji se rugaju svemu ovome. I o tome govori ovaj sljedeći čovjek koji se zove Amasija. To je jedan od proroka tamo koji je bio prorok isto, lažni prorok. Imamo mi mnogo lažnih proroka, tako? Imamo lažnih proroka koji naučavaju drugačije u ovoj zemlji gdje živimo. Ne u ovoj zemlji gdje živimo, nego u zemlji kompletno gdje živimo. Jer zemlja je Gospodnja. Ne Srbija, nego cijela zemlja na ovom svetu. Već kažem planeta, ne vjerujem da je ovo planeta. Nema 1000 planeta, ima jedna planeta, ima jedan svet, zove se zemlja. Ima jedan put, jedna istina, jedan život, zove se Isus Hrist. I nema 50.000 stvari. A ljudi to neće shvatiti, ljudi će izabrati šta god, samo da ne veruju Gospodu. I evo, taj Amasija, sveštenik, vetajljski posak je ka Jerovom, Jerovomu, tom caru. Lošo, to je drugi, ne se sjećate da sam spomenuo kad sam govorio, to je drugi, znači Jerovam drugi. I kaže, Amos diže bunu, nakre usred doma Izraeljeva, zemlja ne može podneti svih reči njegove, skloni ovog čovjeka, šta on ima da nam govori ovakve stvari. Ono. Ljudi ne vole kad se reč Božja govori. A reče Božja se uglavnom govori i svaka osuda koja dolazi od Gospoda jeste zbog pokajanja, da dovede čovjeka na pokajanje. Pa zašto? To ćemo čitati za dve knjige od sad. Zašto je posle Avdije ide Jona, jel tako? Idemo Avdija, sljedeća knjiga pa Jona. A zašto je Jona, zašto je Jona poslan zapravo da govori i nedjeljnima? Da se pokaju. Bog je rekao učinit ću to i nestaće ih. I oni su se pokajali i ona se zbunio, ono, pa čekaj za Bože, zašto si me poslao kad ih nisi uništio, ono, znaš, ono. E tako, trebalo si ih uništiš, ono, sad se mi je ispalo još lažao. Pa zbog toga što ne razume, ni ona nije razumeo Božji karakter. A to je to, milost, pravda i ljubav. To je pravda, milost, ljubav. Ne znam kako, kojim redom da idem, ono. A neki ljudi ne vole da čuju, ono, okej. Okay. Govori mi ono što, govori caru, govori meni ono što hoću da čujem. Vlada je dobar, vlada je super čovjek, nema mane. Eto, vidite kako lepo priča o Amosu, ono, pa on je super čovjek. Pa, vidio bi da li bi se moja tašta i tast i žena složili s tim, ono, u svakodnevnom životu sa mnom. Da sam super čovjek, da sam čovjek bez mane i problema i ostali ljudi koji ne znaju. A mi moramo da čitamo reč i da govorimo reč onako kako jeste. Jer reč Gospodnja uvijek poziva na pokajanje. I uvijek je tako. Uvijek je tako, čitajući sve knjige biblijske. Ako čitamo drugačije, onda ne znam koju Bibliju čitamo. Ali ima ljudi koji neće to da čuju. Hoće samo da čuju jedan deo. Jer tako, kao što je ovaj Amasija. Kaže, jer ovako govori Amos, jer ovome... Jer on će poginuti mače, Izrael će odvesti zemlje svoje u robstvo. Znaš, ovaj priča gleda protiv tebe, ono daj, skloni ga i to se neće desiti. Možda je skloniš kogo hoćeš propovednika kad ti govori o tvom životu, da ćeš bez Boga završiti u paklo, ali to neće promijeniti činjenicu da ćeš završiti u paklo. Ako se ne promeniš, pazim. Ako se promeniš, onda te to neće snaći, ono. To biće život. Preći ćeš i smrti u život. Ali đavo nametne to u srce čovjeka da odbija reč Božju. Nažalost. Vidimo kako menja srce ljudi. Koliko je samo uradio kod srca Jude, je tako? Juda se iznervirao i izgleda što Isus nije teo jednostavno da uštedi ono, znači, tih 300, ne drahmi, dinara, koliko je bilo? Groša. Groša.
kako je mogo, ono, mogli smo to iskoristiti, ono, i on kaže da je bio lopov i lupež od samog početka. A nije mu odgovarao, on je bio spreman da izda, zato što, samo da bi, kad ljudi nemaju korist, neku, od reči Bože, to je poenta, zašto spominjam ljudi, kad ljudi nemaju korist od reči Bože, oni neće da je slušaju. Ima da okrenu protiv ljudi koji govore reč Božja. I to je to. Da ne ulazim dalje u tekst o ljudi. To će brat da priča sljedeći put. A kaže na kraju, na posljedku, ja se izvinjam što stoku zadržavam u ovoj glavi, brzo ćemo ići u drugu, i to je u 8. i 9. glavu, kaže, a na kraju, ono što će se desiti takvim ljudima, koji izvrću reč Božju, koji ne dozvoljavaju reč Božju da se propoveda, koji zaustavljaju ljude Božije, da propovedaju reč Božju, desit će se ovo. Zato ovako, 17. stih. Zato ovako, veli Gospod, žena će ti se kurvati u gradu i sinovi će tvoji kćeri, tvoji pasti od mača i zemlja će, će se tvoja razdeliti u užer i ti ćeš umriti u nečistoj zemlji, neće ni u svojoj zemlji da umre. Neko će da ode, da bude odveden tamo gdje nažalost ne bi ni trebali da budu. Izrael će se odvesti iz svoje zemlje u ropstvo i to se desilo. Asirci su odveli Izrael u ropstvo, čak su se pomešali tamo i taj neki narod koji su vratili u Izrael, vratili su pomešan narod, zato Juda nikad nije trpela Samariju. Razumete? Zato je to ta netrpeljivost što čitam u Novom Zavetu između Jude i Samarije. Znate, kad su dolazili, svi su išli okolo, je tako? Samo da ne prođu kroz Samariju jer je nečista zemlja. Vidite koliko je to donelo loše Izraelu. Što nije slušao, što je jedan car, što je jedan vođa, to jako možda naškodi cijeloj zemlji. Jedan loš vođa u crkvi možda naškodi toliko svoje crkvi da možda bude neizlečivo. I o tome hoću da pričam jednog dana. Ali eto da razmislimo, o tome se radi, ovo je vođa Izraela. Jer ovo vam drugi. I ovaj, vidite kakav je ovaj pastor, a ovaj Amazije, pastor, prorok. A prorok je, ko je prorok bio? Prorok je bio kao pastir, jer tako? On je bio koji je duhovno podučavao svoj narod, koji je govorio navodno od Boga stvari. Razumete? Vidite kad loši ljudi vode zemlju, ono, znači, o čemu se radi. I vidite kako će završiti. Tako da ako radimo loše stvari, ako narod Božji na bilo koji, ja hoću se plašimo danas. Ja hoću strah da uđe svakom u kosti, ako loše vodimo svoj narod, svoju porodicu, svoju državu, vezano za bilo šta što nam je Bog dao, plaši se ovo možda da se desi. I to će se desiti svakom. Umjesto blagoslova doći će prokletstvo. Nije da Bog hoće nešto tebi da ti se osvidi, ali vidi, šta sije što ćeš žnjati, to je jasno kod dana. Idemo 8. glavu. Ovo mi pokaza Gospod, gle, kotarica ljetnog voća. I reče, što vidiš, Amose? I ja rekao, kotaricu ljetnog voća, a Gospod mi reče, dođe kraj narodu mojemu Izraelu, neću ga više prolaziti. I pesme će crkvenoj biti ridanje u onaj dan, govori Gospod, bit će mnoštvo mrtvih telesa koji će se svuda obacati mučeći. Čujte ovo koji proždirete uboge i satirete siromahe u zemlji, govoreći kad će proći mladina i da prodajemo žitu i subota da otvorimo pšenicu, umanjujući efu i povećavajući sikal i varajući lažnim merlima, ko zelenaši je tako. Da kupimo siromake za novce i uboge za jedno opanke i da prodajemo očinke od pšenice. Zakle se Gospod slavom Jakovljevom, neću nigda zaboraviti nijednog dela njihova. Neće li se zemlja potresti od toga i protužiti svaki koji živi na njoj? I neće li se razeti kao rijeka? I neće li se odneti i potopiti kao od reke Misirske? I onaj dan, govori Gospod, Gospod, učinit ću da sunce zalazi u podne i pomažit ću zemlju na bijela dana. I pretvorit ću praznike vaše u žalost i sve pesme vaše u plać
i metnuću kostret oko svih bedara. Učinit ću da svaka glava ocijelavi i da bude žalost kao za jedincem i kraj će biti kao vrh dan. Gle, idu dani, govori Gospod, Gospod, kada ću pustiti glad na zemlju, ne glad hleba, ni žeć vode, nego slušanja reči Gospodnjih. Ovo je jako bitan stih. I potuzat će se od mora do mora i od severa do istoka, držat će tražeći reč Gospodnji, a neće biti, kaže. Neće naći. Uz to će vreme obamirati lijepe devojke i mladići od žeđi, koji se kunu krivicom samarijskom i govore tako da je živ Bog tvoj dane i tako da je živ put u Virsaveju i pašće i neće više ustati. Ili govore da ima vremena za sve. Ne bi mi vratilo, no. Nisi se pokajao, nisi živo kako treba. Ima vremena, naš Bog je ljubav, Bog je dobar. Ima vremena, naš, bit ćeš ti dobro. Nastavi da varaš ono, ljude, nastavi da radiš ono. Jer Jovan govori ono, onaj koji je krao, nek nastavi da krade, jer tako? Ono, onaj koji je lago, nek nastavi da laže, jer tako? Jer to govori? Pa govori suprotno, jer tako? A šta govori ova glava? Ljudi su počeli da trguju jedni s drugima. Počeli su trguju sa siromasima, sa ubogima, sa bukvalno, sa udovicama. Počeli su da hvataju svaku korist od svega što imaju, samo da bi poboljšali svoj život na neki način. Pa makar ugrozili bilo koga. Makar ugrozili one za kojih je, koje je Bog dao njima da se brinu za njih, je tako? Pa o tome govori ova glava. Toliko je to izopačeno. Ova glava treba se čita polako da bi se shvatila o čemu se ovdje govori. Ja kažem, mi mnogo često, evo, male glava, proletimo ono, o čemu se radi, aha, ovi su malo ovo radili, malo ovo, a to je jako duboko. Oni su ovdje strašan greh radili nad ljudima. Tati govorio, kad je ta žena, što se veruje da je Marta, je tako? Jer Marta je Marija, Marta prosula prosula ulje na glavu Isusa. Oni su se punili, zašto je protraćeno to? Jer tako? Ljudi nekako uvijek gledaju na tu stranu, da se samo nešto njihovo ne protraći. Neka njihova udobnost, uživanje, a daj da uništim bilo koga, razumeš ono? Samo da ja zaradim na nekom, samo da ja dobijem neku korist, ono, pa nema veze što ja gurnem nekog u vatu, u smrt, u bilo šta drugo, u siromaštvo. Ako je neko siromaš, pa on je siromašan, ono, on je naviku na to što da ja živim lošije, ono, daj još više da ga gurnem. Ono. Daj da uzem ovčicu iz drugog tora, ko što je David uzeo, da zakoljem iz tora da je čovjek imao jednu ovčicu, on je imao 1000. Je tako? Nije 1000, ja kažem ovako. 100. E pa, a tako su ljudi postali ovdje. I tako su ljudi danas. Nemojte da mislite, nismo mi takvi, jesmo takvi smo. U prirodi smo ovakvi. Apsolutno smo ovakvi. Mi sebe smatramo da smo mi mnogo bolji nego što jesmo. I ja hoću o tome baš i da govorim. Što mi dajemo sebi luksus da mi mislimo smo bolji od drugih. A zapravo smo mi ovakvi, greh nas čini ovakvim. A jedino ako se uzdamo u Boga, ako verujemo Boga, ako slušamo Boga, ako slušamo reč Božju, mi postajemo drugačiji. Jer nas Bog menja, je tako, reč Božja nas menja. A inače smo isti ovakvi. Oduzmi Boga 2 sata iz svog života, 1 dan iz svog života. Isti ćeš biti, a možda i još 10 puta gore nego što si bio prije što si se obratio. Ja ne znam da li smo nekada razmišljali u tom gradu. Ja sam razmišljao u mom životu. Oduzmi Boga malo iz mog života i ja sam još gore nego što sam bio. Ali takvi će ljudi biti zelenaši. I tako mi piše zapravo u zelenaškom Izraelu zbog kazne doći će uzaludna žeć reči Božje. Oni su zelenaši postali. Bukvalno zelenaši. Trgovci ljudima, trgovci robljen, svega. Ono. Znači samo za svoju
Znate što zove naši rade? Marka, sjećate toga, ovaj. Pa da prevare i državu, samo da, mislim, tako je vreme bilo, ali znamo što se zove. Ali zelenaši su daju stvari na kamatu, pa ti oduzmu ceo život posle zbog toga. E tako? Ja, nažalost, znam čak i neki ljudi koji meni dugo izbog zelenaša. I to je strašno. I kaže na kraju, takvi ljudi dovešće u situaciju ceo narod, jer to su vođe. To su vođe, govori se za vođe i govori se za ljude. I nemo ti misliš, ja nisam vođa, nisi vođa. Jer imaš porodicu, onda si vođa. Vođa nije samo u crkvi, pastor, đakon, neko ko služi u crkvi. Ti si vođa za svoj život. Svako je vođa za svoj život, svako je vođa nekoga. Ili samog sebe, ili više ljudi, svako je odgovoran pred Bogom, to Biblija govori. Svako je odgovoran za sebe, znači ako se odgovoran za sam si sebi vođa. Je tako? A doće dan, i možda dođe dan, i to je ono što Gospod govori čak u Rimljanima, ja neću dolazim mnogo, smilovat ću se kome se smilujem, neću se smilovati kome se ne smilujem. Dolazi dan kad Bog više neće se smiluje na neke ljude koji rade ovako. Ima dosta, i kod Gospoda ima dosta. Svi kažu, a Gospod je prepun ljubavi i milosti, to je večno. Nije večno. Ima moment, dokle. Ima crvena linija. Kaže, bit će žedni, tražit će Gospoda, ali neće biti. Tražit će reč, Gospodinu, bit će ženi, ali ne, piše, neće biti ženi kao da su ženi, ono, vode, hrane i tako toga. Nego bit će ženi, Gospodine, reći, neće je naći, oduzet će se od njih. Zamislite tu osudu. Zamislite koliko je taj greh koji oni rade. Zamislite koliko je taj greh u koji ljudi i hrišćani u crkvi mogu da upadnu. Mogu da upadnu isto ovo. Nisu svi od Izraelja, Izraelja, jer tako kaže reč Božja. A nisu ni svi u crkvi, crkveni. Zato je dobro da se plašimo, zato sam rekao, zato je dobro da imamo strah u svojim kostima, gdje smo i šta smo i šta radimo i gdje pripadamo. Idemo dalje, 9. glava. Vide Gospoda, a on stajaše na oltaru i reče, udri u gornji prag od vrata da se zatresu dovraci i razcepi ih sve od vrha njihova i što ostane za njih pobiću mačem. Neće uteći između njih ni jedan, niti će se koji spasti. Da se zakopaju i najdonji kraj zemlje, odande će ih uzeti ruka moja i da idu u nebo, onda ću ih skinuti. I da se sakriju na vrh Karmila, naći ću ih i uzeti ih odande. I da se sakriju ispred mojih očiju na dno morsko, onda ću zapovediti zmiji da ih ujede. Da otidu u rovstvo pred neprijatelja svojim, i onda ću zapovediti maču da ih pobije. I obratit ću oči svoje njima na zlo, a ne na dobro. Jer Gospod na vojskama se dotakne zemlje, ona se rastapa i tuže svi koji žive na njoj. I razljeva se sva kao rijeka i potepa se kao od reke Misirske. On je sagradio sebi kleti na nebu i svod svoj osnovao na zemlji. Svod svoj osnovao na zemlji. I ovo piše posle potopa, samo da znamo, da se zabeleži. Zove vode morske, izljeva ih po zemlji, ime mu je Gospod. Njestavim mu sinovi Izajevi i kao sinovi etiopski, govori Gospod, ne izvedoh li Izraelja iz zemlje Misirske i Filisteje iz Kaftora i Sirce iz Kire. Zapamtite ovaj stih. Gle, oči su Gospodnje upravljene na ovo grešno carstvo da ga zatrem sa zemlje, ali neću sasvim zatrti doma Jakovljeva, govori Gospod, Gospod, opet milosti, tako? Jer evo, ja ću zapovediti i razmetat ću među svim narodima dom Izraelja kao što se razmeće žito i rešetu da ni zrno ne padne na zemlju. Od mača će poginuti svi grešnici između mojega naroda koji govore neće doći niti će nas zadesiti zlo. U to ću vreme podignutu opali šator Davidovi, zatvorit ću mu pukotine i opravit ću mu što je razvojeno i opet ću ga zagraditi kao što je bilo prije.
da bi nasledili ostatak edomski, i slušajte sad, i sve narode koji, na koje se priziva ime moje, kaže. Govori Gospod koji čini ovo. Jako bitan stih. Evo idu dani, govori Gospod, Gospod, kada će orač stizati žeteoce i koji gazi grožđe, sejače i gore će kopati slatkim vinom i svi će se kumovi rastapati. I povratit ću groblje naroda svojeg Izraelja i opet ću sagraditi puste gradove i naselit će se i naselit će vinograde i piti vino iz njih i načinit će vrtovi jesti i rod iz njih. I posadit ću ih u zemlji njihovoj i neće se više iščupati iz zemlje svoje koji im dado, govori Gospod Bog svoje. Ovo je govori o više stvari. Govori o osudi koje dolazi na narod nevera, na narod neposlušan, na narod koji jednostavno ne mari za reč Božju, koji ne mari za Boga. Zamislite, ja hoću da, vi kažu kako Bog može tako da bude ono zao, jer tako? Jer ste čuli za to, kako Bog može tako da uništava narode? A kako ti možeš toliko da prezeš žrtvu Boga koji je dao svog sina da umre za tebe, za tvoje grehe, za sve tvoje pogreške i da pljuješ na to? A kako ti možeš to? I ti govoriš, Bog je zao. I Bog govori kroz celu svoju reč, kroz celu svoju istoriju i vidimo u milosti Bože, dođi samo k mene, molim te, dođi i daću ti živ, da budeš živ. Čitali smo u prošlim glavama, tri puta se ponavlja, je tako? Dođi kod mene da budeš živ, dođi kod mene, dođi kod mene, a ti nećeš. I još na kraju odbacuješ i proroka koji donosi reč. Ko je ovaj bre pastir? Šta je to što čuva govede, neka menciona govori, ja sam tu Amasija. Prorok, postavljen je od cara, ono, imam, razumeš, ono, akredite, ono. A koje akredite ti imaš, ako ne govoriš reč Božiju? Koje akredite? Ko te akreditova? Čovjek? Mnogi su danas akreditovani, ono, i propovednici, i sveci, i nemam pojma šta, ko su oni? Ko ih je akreditovao? Jer ih Bog sam akreditovao. Mi znamo koji su akreditovani ljudi Boži. Ne treba nigde da piše ta akreditacija, tako? Čovjek kada govori reč Boži, on je akreditovan čovjek. Od Boga. Koji nema kompromisa sa stvarima, sa rečima koje Bog nalaže. I vidimo ovdje kako će strašan sud da bude Izrael. Strašan sud. I strašan sud će biti neizraeljen u celom svetu. I strašan sud će biti ljudi. Ovo je reč za Izrael, prema svoga ima i za Judu deo. Ali za Izrael, zato što će on prvi stradati, jer tako? Izrael je prvi stradao, poslije Juda stradao. Zato što se Juda održao, malo je bolje careve imao. A koliko ćemo se mi održati danas? Jer mi imamo bolje careve i vođe od Jude. Ja hoću pitam danas našu državu, naše ljude, koliko ćemo se mi održati? Kako ćemo se mi održati pred ovim što ide? S čime ćemo se braniti? Na šta ćemo se pozivati ako ne na reč Božiju u ovo današnje vreme, na situacije koje se dešavaju u našoj zemlji? Na moral koji opada, s čime ćemo se braniti? Ako ne na reč Božiju. Ako ne na ljude koje plaču za pravdom Božijom, za ljude koje propovedaju reč Božiju. Mi trebamo plakati zbog toga. Mi vidimo kuće na ulici, plačemo zbog kuće, da vidimo nešto na videu, ja sam vidim pa plačem koliko malo dete kad me nešto pogodi. A da li toliko plačemo nad svojim životom kako živimo pred Gospodom? Da li plačemo nad životima komšija naših koji žive katastrofa pred Gospodom i neće Gospoda? Ne. A strašan sud dolazi. Strašan sud dolazi u naš život trenutni. Ima dve vrste suda, trenutni sud i zadnji sud Boži. Dan Gospodin. I ovdje se govori o tome. Ovdje se govori dosta o tome što će se desiti na kraju, u sudnjem danu. I znate kako znam to? Ja sam govorio 7, 8 i 9 glava govori o viziji nečega što će se tek desiti. I ovo jeste vizija za njih što će se desiti. A to je vizija i za mnogi. I za nas čak.
mi živimo deo vizije. Ali, vidite, kaže, ali neću sasvim zatrati doma je koji Gospod, opet ta milost dolazi. Pored svega ovoga dolazi opet Božja milost, da će Bog ispuniti svoju reč, da će sačuvati ostatak, jer tako taj, koji treba izrediti. Neće Bog sve potrnuti, ali to je mali deo. A gdje si ti u malom delu ili ne? Gdje si ti danas? U kom delu si ti danas? U malom delu, venom ili u većini, ono koji živi kako će i govori, neće Gospod još, je tako? Neće Gospod još, ono. Neće Gospod, ima vremena, pa ima i sutra, ono. Sutra će tek doći, ono, znaš. Neće Gospod, dobro Gospod, ono. Srce jedno. Tako je, tako, mnogi tako razmišljaju. Ja sam ciničan, ali me pogađa to. Kaže, u to vreme će poneti opali šator Davidovi, zatvorit će mu pukotine, to je 11 stih, i opravit će mu što je razvaljeno i opet će mu sagraditi kao što je bilo pre, i govori o Izraelju sad ovdje. I od tamo kada će Bog svoj narod vratiti sebi, deo narod, jako malo deo narod, ali opet ispunit će svoju reč, Bog je vredan svoje reči. A kaže, ali tu nestaje, nije samo to. Evo ovo je dokaz da nije samo za Izrael, da tako? Kaže, 12. stih, da bi nasledili ostatak edemski, kaže, i šta dalje kaže? I sve narode na koje se priziva ime moje, govori Gospod, Gospod koji čini ovo. E vidite kolika milost ovo. E vidite kolika Bog dolar. Ali ne zaboravite da je pravilno. A da ćeš ti doživjeti ili ja ovo? To je na nama da se pitamo i da drhćemo. Stizat će svaki kraj neke stvari od Gospoda, ali kaže, i povratit ću roblje naroda svojega Izraela i opet će sagraditi puste gradove, naselit će se i posadit će vinograde i piti vino iz njih i načinit će vrtove i jesti rod iz njih i tako dalje. Ima još jedan stih. Ovo se već delimično ispunjava. Izrael se polako vrati u naciju i neće više nigde ići. I niko više, dok ne dođe Gospod, neće moći raseliti Izrael. E, znate to? Mnogi imaju razne teorije, ali mi vidimo da svoja reč polako izvršava. Ova proročka reč se izvršava i dalje. Nije stala, nije se izvršila jednom. Ovo se izvršava i tek će se izvršiti. Ne znam, govorio bih mnogo više o ovome, nema vremena, nažalost, ja bih govorio par još jednog 20 minuta o ovome, da bih prošao sve, ali ne mogu da objasnim sve. Ja bih pozvao sve koji su slušali ovu reč sada da prođu još malo, nek razmisle, nek prođu svaki stih, nek razmisle malo o tome ko je Bog, o čemu se radi ovdje. Da li je Bog samo neko ono, aha, on kaže da će urediti nešto i neće, zato što je on dobar, ono. Bog kaže, desit će se to i to, ono, aha, ili tumačemo kontrakt, ono, znači od Jona. Aha, pa vidi, Bog to rekao, a Bog to neće urediti. Pa možemo i da živimo i dalje, da ulećemo, ne tako? Pa nije tako. Desit će se to. Jedna, ako se kaže, jedna stvar koja može da okrene situacije pokajanja, jedna stvar koju Gospod ima da stane s onim, ne da ti da zlo, nego jednostavno da dobiješ ono što si zaslužio, ono što si radio. Znači dobiješ ono za što si zarađivo, je tako? Kad radiš za novce, dobiješ novce, je tako? Ne dobiješ pasulj, jedno koje radiš pasulju negdje na njivi, i to je novac, je tako? Kažem, zašto radiš, zašto ulažeš, što ti se vraća. Ako ulažeš non stop, evo ja ću da ponoviš, ako ulažeš u ogovaranje, ti ćeš postati ogovarač. I primit ćeš na kraju platu, zato ljudi će te mrzeti i niko neće se družiti s tobom jer si ogovarač, jer tako. I to nije, to si dobio šta si zaslužio, Bog je izvršio sud delimičan na tobom, a to je zbog tvojih stvari, nije Bog kriv. Dobio si jednostavno što si zaslužio, niko neće ti veruje. Znaš što tako, niko neće ti se poveri više u životu. Pa i kada se promeniš, neće moći da se promeni to. Jako teško. Zato naučimo lekciju odavde.
ne budemo ovakvi kao Izrael, nemojmo govoriti Gospod neće doći, neće se ovo meni desiti. Nemojmo ružiti na ljude Božije, oni koji govore reč Božja. Nemojmo se rugati reči Božje, nemojmo se rugati ljudima koji govore reč Božje. Nemojmo misliti da nas neće stići kazna, jer mi možemo samo da, aha, Gospode, molim te, evo, ja se sad kanjem, to je to, bit ću dobar i sutra mogu opet da kažem i doći ću ti opet sutra da se pokajem, je tako? Ne može se Bogu rugati, to je stvar. A ovdje vidimo da nema ruganja Bogu. I vidimo koje kazne će doći. Zato eto, neka nas Gospod blagoslovi, neka nas nauči svega ovoga, pa da budemo malo bolji vernici. Od danas počeš, je tako? Amin. Amin.